Gospodine Đorđeviću, bili ste najavljeni sinoć kao gost na Zlatiboru, da li ste budete u biblioteci u Čajetini, šta se dogodilo? Pa evo, šta se dogodilo? Dogodilo se jedna glupa stvar. Pre svega izvinjavam se ljudima koji su vas čekali da dođemo. Krenuli smo iz Beograda na vreme, svratili u Lazarevac, svratili u Lajkovac i kad smo izlazili iz Brđana, kola su jednostavno stala. I dok smo čekali da nam zamene kola, izgubili smo dragoceno vreme, a imali smo u planu i stigli smo do Ivanjice, onda se oteglo to u Ivanjici, pa se oteglo u Prijepolju i onda smo zakasnili na Zlatibor, što mi je jako žao. Svratili smo do duše u Čajetini, u jedan kafić, malo sam tamo galamio i pričao, a posebno mi je žao što nismo stigli na Zlatibor, zato što godinama je ovde DSS na vlasti i to bi trebalo da ostane tako. A došao sam da pospešim malo to. Kako vam se svidilo u Čajetini? Bilo je jako lepo, bilo je dosta sveta. I vrlo su ovako bili zadovoljni sa onim što su mi pričali. Nisam ja klasičan političar da držim političke govore, ali ovoga puta sam optimista gledajući raspoloženje naroda po Srbiji. Jedno su me pustili da govorim u Vrbasu. Ja sam rekao, mi smo u govnima od ovde. I sad treba plivamo u tim govnima. Samo uz vašu pomoć možemo da isplivamo. Sada situacija mi se čini malo boljom nego što je bila. Ukoliko napustimo evroatlantske integracije, odnosno ulazak u Evropsku uniju, a moj stav je vrlo jasan, i okrenemo se euroazijskom tržištu od 200 miliona ljudi, iskoristimo to što smo jedina zemlja na svetu koja ima bescarinski ugovor sa Rusijom, sa Ruskom federacijom, i plasiramo svoje proizvode na to tržište, imamo neke šanse za ekonomski oporavak ove napaćene, okupirane zemlje. Još uvek imamo divne planine, divne reke koje ne treba da propašćujemo, divne izvore mineralnih voda koje smo uglavnom prodali strancima, ali još uvek imamo prirodne resurse da možemo sami. Stvarno jeste, de facto to nije ni demagogija, ni politička fraza, jeste izlaz u vojnoj i političkoj neutralnosti Srbije. Hvala. Hvala vam.